finale se približava, Dragojević dominira, Filip i Mujićeva se batrgaju kao ribe na suvom. U toku kratke pauze, Filip car je doživeo pomračenje zbog svađe Dejana i Dalile Dragojević usred njegovih uspomena. Šta ja da kažem sada, šta ljudi, meni naprave od uspomena. Sad bih im jasteris kasterisko mamu, rekao je car. Hoćeš li ići na cigaru, pitala je Dalila. Skloni mi se sa očiju, odbrusio je Filip, pa je ušao u pušionicu. Jel ih nazivaš ku asterisk asteriskama? Jel da me komentarišu ku asterisk asteriske ili da me ne komentarišu? Drao se car. Realno, stala je u tvoju odbranu. On je na kontu toga hteo pnju, razumeš? Rekao je Karić. Šta razumeš? Uletela je Dalila. Pa da je hteo da te podbode? Rekao je Karić. Pa naravno, rekla je Dalila. On je kvaran i ume da podbode? Ponekad, da su Mina i Aleksandra imale komentar, to ti ne bi odgovaralo, a ni ovo ti ne odgovara, rekao je car. Ne, problem je u tome što znam da imaju komentara, rekla je Dragojevićka.